Pitao sam ranije u predsjedniku gradonačelnika šta će biti ovdje. Ne sjećam se šta je rekao. Navodno, tu je nešto nekog dali streljačkog kluba ili ne znam koga. I da će to uzeti u zamenu za strelište, ne znam. Ali ova mala džungla ovde mogla bi da se sredi, zašto je? Naći se sigurno. Da, bilo je reči, setio sam se, da to budu golf tereni. Još jedan sport, ne znam koliko ima golfera u Pirotu ili zainteresovanih, ali zašto da ne? Evo, pogledajte. To je predivno mesto. Ovo mnogo košta. Ovo će biti najkvalitetniji deo grada. Ili već jeste. Dava. Teniski tereni, fudbalski teren, otvoreni bazen, sportska hala, okej, nišava. Lepo tamo naselje stambeno. Saobraćeni centar. Mislim da niko nema to. Svaka čast. Sad ovako jedinu korist imaju ove pčele ovde. U ovim košnicama, nadam se. A ono tamo je jedno od najstarijih, ja bih rekao, drveta u gradu, jedno i drugo, brat i sestra. Pitao sam Nadu Avžner, ona mi je rekla da je, čini mi se to neko kiselo drvo, ne znam, i da nema neku vrednost, ali ga treba čuvati. Kao ipak jedno starijeno pirotsko. Ako ste bili, Milošev konak ima jedan gore na Topčideru. Ima jedno veliko drvo, pet njih ne mogu da ga obuhvate. I jedno ga čuva se.